Ja sam Đorđe Baralić, naučni saradnik Matematičkog instituta Srpske akademije nauka i umetnosti. I pored toga sam predavač u Matematičkoj gimnaziji u Beogradu. Moji prvi ozbiljni koraci u matematici, koji bi se mogli nazvati baš dečiji, su jako važni i zaista veoma, koji su se pokazali kasnije mnogo bitni u mojoj karijeri, su počeli pre tačno 20 godina u Kragujevcu, u mom rodnom gradu, kada je osnovana Matematička radionica mladih, kao jedna škola, školica koja bi decu koja se malo dodatno interesuju za matematiku usmerila, pomogla im i kasnije dovela do eto, nekog ko bi odlučio da bude matematičar. Ja sam prosto imao sreću da tog januara 99. krenem u tu radionicu i nažalost to bombardovanje bio na par meseci prekinuo taj put, odnosno odložio ga do septembra i zahvaljujući svom profesoru Zoranu Vasiljeviću Gukiju, ja sam danas ovde gde jesam. Mislim da kada se prave ti počeci, koreni, da je jako važno nekako da se tu skladno razvije, znači da to ide i sve ono što prati ono vaše sazrevanje kao ličnosti i naravno ne bih rekao da u srednjoj školi postajete naučnik, nije, čak i kad ste uspešni takmičar niste vi naučnik, ali stvarate nekakvu bazu koja vam kasnije omogućava da matematiku lakše usvajate, učite. Ja sam se jako brzo razvijao, razvijali su se i profesori koji su tada radili, ali nekako, znate, svako tu ima i ova druga strana života. Znači, u nekom trenutku nisam ja mogao više tu, ja sam dobio sve što su oni mogli, bio sam prinuđen da sam čitam, da sam radim. Kako da kažem, tad su informacije bile počinjale da budu dostupne, znači već je ulazio internet, ja sam nekako rano naučio da budem ipak nezavisan, što je jako važno kad se bavite u istraživanju. Postoje nekakva dva, možda dijametralno suprotna stvari, to je znači da sposobnost da sarađujete u timu, da sarađujete sa drugim ljudima, a druga je, koja je komplementarna na ovoj, to je da vi budete nezavisni, da vi budete sposobni da sami nešto pravite. Znači, to su nekakve dve veštine u kojima, ja bih rekao po svom iskustvu, dobro da malo budete dobri i u jednom i u drugom. Znači, tako da, eto, to su bili moji korenje, znači sigurno tih prvih 10, prva polovina dosadašnje moje karijere, znači vezana za Kragujevac, završena je zapravo diplomiranjem na Prirodno-matematičkom fakultetu u Kragujevcu na smeru teorijska matematika 2008. godine. Znači, ja sam završio za 3 godine matematiku. Počeo sam i rano da sa 21-22 godine da budem predavač. Doduše, predavač jako pametnoj deci i deci koje su zainteresovana za matematiku. Što je izazovno, ali, kako bih rekao, ipak komunikacija sa ljudima koji imaju ista interesovanja. Kasnije sam posle sticao i neka druga iskustva, znači da čak i među talentovanom decom ima različit nivo aspiracije u matematici i taj rani rad je bio isto jako važan da me onako malo postavi spram u saradnji sa drugim ljudima, znači da prosto uvažite i funkcionišete sa ljudima koji se prosto o nekim stvarima ne razmišljaju ili ne volaju, nemaju iste želje kao i vi. Počeo sam 2008. da radim na institutu najprije kao istraživač pripravnik, dakle od te najniže lestvice, znači samo kao mlad istraživač i kao predavač u matematičkoj gimnaziji. Upisao sam doktorske studije na Matematičkom fakultetu u Beogradu i mentor je bio profesor Rade Živaljić, koji takođe radi na Matematičkom institutu. Dakle, ja sam se opredelio za granu koja se zove algebarska topologija. I sad,
šta je mene opredelilo to, za tu oblast? Pa bilo je, znate, kada se opredeljujete u matematici, matematika se za ljude koji nisu matematičari doživljava kao nešto jako apstraktno i ona jeste teška, ali često je nekako matematika vezana striktno, znači, za prirodne nauke. Znači, odmah kad je tu matematika, vi prirodno negde tu ugrađujete i fiziku i računarstvo i sve. Ali ja ću dati sebi slobodu da kažem da većina matematičara, odnosno strastnih matematičara, mnogo više matematiku asocira sa nekakvom umetnošću i doživljaj koji imate je zapravo doživljaj nekakvog upravo umetničkog stvaranja. Ja svega matematičari rade matematiku zato što oni to vole. I zato što u tome uživaju i što pokušavaju nešto da razumeju. Znači, veza, u mom slučaju bih rekao da je ta filozofska veza i umetnička je bila mnogo prisutnija i ona je se posebno odredila u izboru oblasti koju sam se bavio. Moje zapravo naučno formiranje je ipak kroz matematički institut, kroz rad tog naučnog seminara koji se danas redovno sastaje i, evo, moram da kažem, ima 32-godišnju istoriju rada. Ali, kako da vam kažem, prvi put je tu od nečega što je, da kažem, bilo jako nepravolinijski, uvek je imao tu nekih poteškoća, ali uvek je išao nekako brzo. Ja sam došao do toga da sad zaista učim jednu onako duboku, ozbiljnu matematiku. I gdje su se, da kažem, pokazale i sve dobre strane koje sam pokupio iz prethodnog školovanja i prethodne okoline u kojoj sam stasavao i sve mane toga, znači, našeg tog fakultetskog sistema. Tako da, polaganje mog prvog ispita, koji je možda bio najznačajniji po knjizi Algebraic Topology od Hechera, je bio onako jedan prvi, kažem, osvajanje ovog prvog većeg vrha. Nije to bio naučni vrh da nešto radite, ali ulazak u tu novu oblast. Desile su se još nekoliko vrlo za mene ključnih momenata kada je u pitanju moje istraživanje. Dakle, gostovao je profesor Viktor Matejević Buštaber iz Moskve ovde u Srbiji, održao jedan kurs o torusnoj topologiji. Dakle, torusna topologija je jedna relativno moderna grana algebraske topologije, ali koja se jako blisko preseca sa algebraskom geometrijom, kombinatorikom, teorijom politopa i još nekim oblastima. Pošto je on došao kao jedna velika zvezda, to je bio, a ja sam eto sad bio onako student koji počinje da se ono vozi, on je održao predavanje koje je mene fasciniralo, ali onako što me fascinirao, ja sam rekao, pa ovo je jako lepo i ovo ja mogu da razumem definicije odmah, ja bi možda ovome mogao da, bilo bi jako lepo da ja uzmem ovome da nešto razmišljam. To je se pokazalo kao vrlo dobro razmišljanje kasnije. Došla je još jedna jako uspešna matematičarka iz Srbije, Jelena Grbić, koja je održala isto jedan kraći kurs iz te oblasti. Dakle, dobio sam nekakvu predstremu. Znači, postoji jedna jako moderna, jako važna disciplina koja se lepo razvija u svetu. I evo, ja bih mogao nešto tu da učim. I to sam izabrao kao svoj poseban kurs, specijalni kurs na svojim doktorskim studijima. Neko sam odlučio da ću svoj doktorat da radim iz ovoga. Upravo u takvom nekakvom ambijentu je i drugi su pokazali entuzijazam. Jedno sam imao jedan jednogodišnji kurs iz torusne topologije koji je rađen po knjizi Buštaber Panov. I tako ja rekao sam te prvi nekakvu bazu stekao. Kad se na doktorskom studiju učite, tu mnogo i u naučnom radu. Dakle, ja sam kao uspešan takmičar bio dobar u rešavanju problema, a i poznatih problema. Bio sam uspešan student,
ali uvek je postojao prvo to pitanje kad sam se odlučivao kao da li ću doći u Beograd na institut da radim ipak u jednu neizvesnost spram možda nekakvog sigurnijeg puta koji je obećavao ostanak u Kragujevcu ili na fakultetu i usmeravanje možda ka nastavi. Pitanje je bilo da li ću ja biti sposoban da pravim matematiku, da doprinesem nečem novom, da smišljam probleme i tako. To su, ja verujem, nešto što se istraživači i u drugim disciplinama na početku karijere susreću i potrebno je nekako da izgrade tu malo samopouzdanje i vere u sebe. Bez samopouzdanja ne možete dalje, a opet ako ste previše samouvereni, onda neobjektivno sebe postavljate sprem sveta, sprem ovo. Taj moj rani izbor i opredeljenje je bio za mene jako važan. Znači, radio sam nešto što je, verujem da je osjećaj da ja radim ipak sa sobom, ja radim jednu lepu matematiku, jednu matematiku kojom se bave jako ozbiljni ljudi, da o tim temama razmišljaju jako važni matematičari, a opet i to, da je to matematika sa kojom se ja mogu nositi i pokušavati nekakve nove, neistražene prostore da osvoje. Moram i da pomenem, pošto je ovo ipak priča o naučnom putu, da tokom doktorskih studija se razvila isto važna, razvio se nekoliko važnih saradnja sa matematičarima koji su u Srbiji, to su Vladimir Grujić sa Matematičkog fakulteta, pomenuta Jelena Grbić koja je u Southamptonu, profesor Aleksandar Vučić i neki kontakt, profesor Pavle Blagojević sa instituta i još neki kontakti koji su ostvareni sa matematičarima iz drugih država, paralelno sa ovim samo usko naučnim razvojem i doktorskim studijama, sam bio predavač u matematičkoj gimnaziji. I to sam predavao u tada eksperimentu, to su ova odeljenja 7. i 8. razreda. Predavao sam opet geometriju. I to je bilo jako izazovno. Pre svega radio sam sa jednom fantastičnom generacijom na početku, koji su sada postali moji prijatelji i evo, mnogi od njih su sad uspešni studenti doktorskih studija. I radeći sa njima, uspeo sam i bio sam motivisan da se paralelno bavim i projektivnom geometrijom i još, da čitam još neke stvari koje nisu bili možda onaj glavni tok mojih doktorskih studija, ali radeći sa tom pametnom decom i moji nekakvi drugi vidici su se otvarali. Pre svega, da sam radio sa pametnim, a jako mladim klincima koji su isto bili željni tih uspeha i na takmičenjima i u matematici i da su želi brzo da se popnu, da osvoje nekakvo gradivo koje je bilo planirano za kasnije razrede. Ja sam i osetio da oni imaju potencijal za tako nešto. Često sam bio primoran da razmišljam kako nekakvu tešku stvar da ispričam na znanjem koji oni mogu da razumeju. Odnosno da bude što elementarnije, kako bi mi rekli matematičkim jezikom. Pa, bilo je mnogo mesta na kojima sam putovao tokom ovih sad već desetak godina. Ja bih ovako rekao, dakle, od nekih 40 zemalja koje sam posjetio, mislim da su možda, a neke od njih po 3-4, možda čak i 5-6 puta, od svih tih putovanja kojih su onako putosakljeni, možda svega dva nisu bila vezana sa matematikom. Čak i kad su bila, onda su nekako posebno dolazila iz nekakve ranije matematičke saradnje ili... Tako da, teško je tu izdvojiti, ali izdvojit ću eto samo par za koje bi ja rekao da se u naučnom smislu i dan danas osjeća uticaj i važno što sam bio na tim mestima. Dakle,
prva takva, takav boravak je bio u Pizi, to je bio jedan, i prvi veći, mislim, to je bio možda 4 nedelje boravak u inostranstvu, znači četiri nedelje šta, ali je za moju porodicu to ipak bio prvi put da ne budem tako dugo da me ne vide. I tako, tad sam bio na početku, onako baš jedan student koji onako zaista ništa ne zna spram, da kažem, i ovih drugih. Jer među doktorskim studijima je velika razlika između toga da ste student treće godine ili prve godine, znači uglavnom u znanju koji imaju. Znači, dakle, potrebna je tu jedna ipak staza da se pređe. Dakle, bio je to prvi boravak u Italiji. Zatim, bila je jedna škola, 2 godine kasnije, na institutu Mittag-Leffler. Mittag-Leffler je jedno zaista fantastično mesto u Stockholmu. Ja, znate da uvek postoji ona priča kao zašto matematičari ne dobijaju Nobelovu nagradu. Razlog zašto ne dobijaju Nobelovu nagradu je zato što prosto Nobel je želeo da ostavi novac za aktivnosti koje su donesali do nekakvom konkretnim pronalascima koji poboljšavaju ljudski život. On u tom delu je možda nepravedno nije video matematiku. Danas postoji jedna druga nagrada, Abelova, koja nadomesta. Ali tu se, inače, postoji jedna legenda koja nije istinita, to je da on nije ostavio nagradu, je bio ljubomoran na gostu Mittag-Lefflera, po čem imenu je taj, to je bio najbolji švedski matematičar sa kraja 19. veka. I razlog zašto je bio ljubomoran je postavljena čuvena ruska matematičarka Sofija Kovaljevska, koju on izgleda potajno, koju je Nobel potajno voleo. I onda je, kažu da zbog te neuzvraćene ljubavi, matematičari ostaju bez Nobelove nagrade. Taj institut je vrlo jedno lepo mesto. To je jedna dvorac iz 19. veka u kojem su sve slike, znači, gosta Mittag-Lefflera i Sofije Kovaljevske i matematičara sa kojima sam ljubio. Zaista fantastično mesto u kojem zaista imate otisak kad odete u tom ambijentu, da ste se vratili u taj 19. vek koji je meni bio fascinantan za bavljanje matematikom. Dakle, to je bila na škola iz diskretne teorije Morsa. Zašto je značajno? Pa zato što sam u kasnim svojim radovima koristio diskretnu teoriju Morsa, naučio nešto. To je bila jedna jako lepa škola, veoma lepo organizovana i, eto, kažem, veština koju sam stekao tamo. Zatim, bio je, izvojit ću ovako, Singapur 2015. godine. To je prvi boravak u Aziji. I to je bio skup, tu sam bio prvi put na jednom istraživačkom programu koji je baš iz torusne topologije. Tako da sam ja imao 30 dana u Singapuru u kojem sam potpuno uživao u matematici, ali ne samo u matematici. Za mene, mislim, sama Azija bila fascinantna. Toliko mi je bilo lepo i toliko sam onako upoznao Singapur da su se ljudi onako šalili da ga znam bolje od ljudi koji žive u Singapuru i oni samo rade. Dakle, to je bio Institut za matematičke nauke Nacionalnog univerziteta u Singapuru i ovako, taj boravak u Singapuru je bio jedno, naravno, kažem, pre toga sam ja vidio jako i bogate i razvijene i manje razvijene zemlje, ali onako, za mene je Singapur delovao kao 22. vek, ne 21. nego 22. vek i onako, bio je malo u nekom smislu deprimirajuće, kao nedostižno ispred nas. Nekako bih rekao da je taj Singapur bio, eto, možda nekako završetak mog naučnog formiranja, u smislu tu sam naučio i dalje se onako razvijam kao samostalni matematičar. I bio još jedan boravak, on možda nije, on je bio najduži od svih mojih odsustva, boravio sam kao gostujući istraživač na Institutu za napredne studije u matematici u Vijetnamu. Onda moram da izdvojim, nije da se malo
i pohvalim da sam bio učesnik prvog Heidelberg Laureat foruma i sada pre možda mesec dana i sedmog. To je, apropo one priče o Nobelovoj nagradi, dakle, matematičari nemaju Nobelovo, ali imaju Abelovo, imaju Filcovu medalju i to su najprestižnija priznanja u matematici. Ljudi koji se bave računarstvom, oni imaju Turingovu nagradu kao svoj ekvivalent Nobelove nagrade i ovaj skup koji se održava od 2013. svake godine u Heidelbergu okupi dobitnike tih medalja i 200 istraživača iz celog sveta mladih koji prođu kroz proces prijave i odabira. Ja sam, moram kažem, imao sreću da budem dva put i privilegiju da budem izabran među tih 200, odnosno 100 iz matematike i to je bila jedna ovako lepa čast. Ja sam u procesu izbora za višeg naučnog saradnika, dakle to je nekakav sledeći korak koji se očekuje u narednim mesecima da budem promovisan u zvanju. S obzirom čemu se trenim? S obzirom da sam sada na institutu i dosta uključen i u aktivnosti oko maja meseca matematike i nekakve projekte koje imaju ajde za cilj kažem, poboljšanje statusa matematike kod nas i razvoj instituta, voleo bi da u nekom periodu ponovo imam malo više vremena za samo bavljenjem istraživanjem. Prioritet koji bi izdvojio to je da Marina i Edin što pre doktoriraju i da u tom smislu imam, da im pomognem da oni završe svoje doktorate. Prioritet je da se ova saradnja koju sam već pomenuo, da se ona dalje prirodno razvija. Evo je jedan od stvari na koje sam dosta ponosan. To je pre dve nedelje je održan prvi susret matematičara Srbije i Crne Gore. To možda zvuči, ali to je prvi susret posle otkako su Srbija i Crna Gora postala nezavisne, ponovo nezavisne države i eto, voleo bi da te nekakve inicijative koje verujem da su značajne za matematičare ovde, koje sam imao energije da pokrenem, da one zažive, eto, to je neki cilj u organizacijnom. A šta bih možda voleo? Pa voleo bi da projekte koje sam počeo, koji su dali prve rezultate, da tu imam, da prevaziđem te zidove na kojima sam, koji ih čine težim i dobrim problemima da se na njima radi, da eto, nešto od toga uspem osvojiti. Eto, to su nekakvi putevi vezani za, i planovi za naučni razvoj u narednim par godina koji slede.